sestre, pomaže Bog. Zovem se Milan Tanović, predsednik sam Pokret obnove Kraljevine Srbije iz Kragujevca. Prvo bih se zahvalio svim gostima koji su došli, gostima iz opozicionih stranaka koji će ovaj grad učiniti slobodnim. Također bih se zahvalio našim današnjim govornicima, prvenstveno predsedniku POKS-a Vojislavu Mihajloviću. Starom i budućem gradonačelniku Kragujevca Veroljubu Stevanoviću. Predsednici DSS-a Slađani Radosavljević. I istoričaru Nemanji Deviću. Za one koji me ne znaju, imam 37 godina, završio sam pravni fakultet, otac sam jedne devojčice od 3,5 godine i očekujem ovih dana i pojačanje i to dvostruko. Jednog dečaka i devojčice. Pitaju me prijatelji, pa dobro bre čoveče, što se ti buniš? Imaš posao, supruga ti radi. E pa buni se zbog ova tri anđela. Bunim se jer ne želim da ih gledam na Skype-u jednoga dana. Želim da žive i rade u uređenoj zemlji gde će njihovo zaposlenje zavisiti isključivo od njihovog znanja, a ne od partijske knjižice. Želim da odrastaju u zemlji koja nije na ivici bankrota. Verujte mi, da nije ovolike krađe i ovolikog lopovluka, ne bi bili na ivici bankrota. Svedoci smo da ovih dana za logo pošte, to je za novi logo pošte koji je, by the way, isti kao stari, se plaća 1,5 milion evra. 1,5 milion evra naših sredstava i to firmi narodne poslanice vladajuće stranke. Imamo svež primer iz Kragujevca, gde se za posečeno drveće, staro preko 50 godina, sadi novo i to u vrednosti od 4.000 evra po sadnici. A u razgovoru sa čovekom koji drži firmu za uvoz cveća i drveća, saznali smo da to drveće košta maksimum 800 evra da se uvezi iz inostranstva i to ukoliko baš ne znate se pogodite. Zatim imamo severnu obilaznicu oko Kragujevca gde kilometar puta košta 13 miliona evra. 13 miliona evra, ljudi, kao da se od zlata pravi. Ne postoji sfera gde vladajuća stranka ne izvlači novac od građana Kragujevca. M se ugrađuju, M nam na televiziji naturaju na nos, to je Vučić uradio. Kao da čovek iz svog džepa vadi pare i daje nam. Kao da to nije novac građana Kragujevca. Želim da mi deca žive u zemlji gde će mediji biti slobodni i da se na istim medijima neće servirati nasilje i mržnja, gde se neće servirati razni reality programi gde će glavne zvezde biti kriminalci Kristijan Golubović i Zvezdan, kako se preziva, Slavnić, gde oni neće biti zvezde našim mladim naraštajima. Tako je. Želim da žive u zemlji gde će čovek moći slobodno da iznese svoje mišljenje, bez straha od omazde. Imamo situaciju gde predsednik države, gostujući na TV Pink ili TV Vučić, napada sve opozicione lidere, bez mogućnosti da dobije kontra odgovor unazad, kakav kukavičluk. Imamo situaciju gde se u jutarnjem programu pušta porno snimak jednog opozicionog lidera. Privatan snimak iz nečeg kuće ste našli, a 2 minuta sa naplate rampe niste našli. Sram vas bilo. Šta je sa helikopterom? Šta je sa Belivukom? Šta je sa Jovanjicom, najvećom plantažom marihuane u Evropi? Želim da mi deca žive u zemlji gde će tužioci slobodno da rade svoj posao,
a ne da budu smenjeni zbog otkrivanja najveće afere u zemlji, gde će inspektori Milenković i Mitić biti junaci, a ne da se plaše za svoj život, gde će biti herojim koje će država da štiti, a ne koje će mediji da blate. Želim da bude, da žive u zemlji gde neće biti podele, gde neće biti mržnje. Zbog toga nam je potreban kralj, ne stranačka ličnost koja će samo da ujedinjuje, a ne da razjedinjuje. Zbog svega navedenog, na republičkim izborima Pokret obnove Kraljevine Srbije i DSS izlaze u koaliciji NADA kao i na prošlim izborima pod rednim brojem 5. Na lokalnim izborima 7 stranaka se ujedinilo. Spremni smo za pobedu uz vašu pomoć. Na lokalnim izborima glasajte za broj 10. Ujedinjeni protiv nasilja NADA za Kragujevac. Hvala vam mnogo, braći i sestre, hvala vam što ste u velikom broju došli, dajete nam svima motivaciju da se borimo za sve vas. S verom u Boga, za kralja i otadžbinu. Dobroveče, dame i gospodi, od mene. Obratit će vam se jedan od domaćina, predsednik gradskog odbora Novog DSS-a u Kragujevcu, Slađana Radisavljević. Izvolite. Dobroveče, dragi prijatelji, dragi članovi biračkih odbora, vas posebno ističem zato što vi morate da sačuvate ono što mi ostvarimo. Dragi članovi Novog DSS-a, POKS-a, dragi koalicioni partneri na lokalu i svi ostali gosti. Mi smo se večeras okupili ovde zato što on mora da ode. Da bi Srbija krenula da se vraća u normalu, on mora da ode. Mora da ode zato što je dosadio. Mora da ode zato što je dosadio i svojim ljudima, svojim članovima. Ja sam pre nego što sam večeras došla ovde imala poziv čoveka koji radi kod njih, u firmi njihovog člana, koji mi je rekao: Slađo, i nama se smučilo. Imaš od mene 10 sigurnih glasova. I njima se smučilo. I njima se on smučio. Gledajte, njemu veruju samo još Pink babe i Happy dede. Pink babe zato što kad uđete u neku kuću gde je neka baba, ona gleda onaj emotivni deo, Pink. Uđete li u kuću gde je deda, on gleda Happy i razmatra vojnu strategiju, gleda i jede te iste face koji već mesecima sve najbolje znaju, znači i o Rusiji i o Ukrajini, a o Srbiji da ne pričamo. Kao nastavnik mogu da vam potvrdim da već više od 10 godina jasno vidi gde sve ovide. Ukoliko se mi nenormalnoj zemlji nalazimo, gde su sve vrednosti otišle, da ne kažem gde. Mi kao nastavnici, evo kolega je tu, pretvorili smo se u ćate, u pisare, stalno pišemo neke izveštaje koje niko do duše ne čita, ali smo dužni da ih napišemo, ili ako ih ne napišemo, onda te zove direktor, zove te pedagog, zove te psiholog, svi te zovu. A situacija u prosveti je ovakva. Lakše će dete sad bilo šta da nađe bilo šta na internetu, na mobilnom telefonu, nego što će da nacrta kružnicu. Evo ja danas radim i crtanje kružnice je nemoguća misija. To se okreće celo dete. Znači, naša deca žive u paralelnom svetu, u svetu listanja, oni razumeju tog trenutka i ja se jadno obradujem, hvala Bogu, nešto su ih kapirali, sutra dan, ništa, ništa. Znači, mi smo otišli odavno out, prosveta je otišla u out, o zdravstvu i da ne pričamo. Sami ste svesni, zakazati neki pregled bez veze i bez prijatelja je nemoguća misija. Iskreno da vam kažem, svakodnevno slušam, moram, sad žensko jesam, ali mora da napomenem, svakodnevno čujem od neke majke, jao, ona je tako posebna, ona je tako svoja, ona ima svoju ličnost, ili on, ako je dečak u pitanju.
Ono što su moje vreme zvalo nevaspitanje, kad dete ne sluša ni nastavnika, ni roditelja, e sad je to on ima, odnosno ona ima svoju ličnost. Svesni smo ovde na lokalu da nema promena bez udruživanja. I iskreno da kažem, ja sam to i na svojim stranačkim organima rekla, žao mi je što nije bilo snage da dođe do udruživanja na nivou cele Republike, a ako ne, svih stranaka, onda bar da smo se udružili u dve neke, da kažem, u dve kolone, odnosno u dva neka bloka. Nažalost, pružili smo im šansu da se ponovo slade našim nejedinstvom, naročito mi na desnici, ali šta je tu je, ja verujem u snagu i u razum srpskog glasača, naročito srpskog domaćina i neko ko živi još u normalnim nekim sredinama, a da to nije Beograd i da to nije Pink i Happy i da ne kažem još šta. Mi smo se ovde udružili svesni da ako hoćemo promene, moramo da se udružimo. Neće se udružiti sa nama samo onaj ko neće da ga menja. Znali smo, išli u predizbornu ili išli u postizbornu koaliciju, mi ćemo morati zajedno. Znam, znate i svi, na lokalu se ne priča ni o Evropskoj uniji, ne priča se ni o NATO paktu, ne priča se o Kosovu. Ovde moramo da rešavamo pitanje ulica koje liče na kratere, pitanje parkiranja, jer ja sam gotovo svakodnevno tri kruga kroz centar obiđen da bi našla neko parking mesto, kao i svi ovde. Ono što mi danas moramo da poručimo, da bi se Srbija vratila u normalu, moramo da menjamo partijski sistem. Moramo da državu oslobodimo partijskih knjižica. Nažalost, nama su rukovodeći kadrovi najgori đaci. Sa kupljenim diplomama, tako da deca koja završe normalne škole, normalne fakultete, posle čekanja od, kažem, par godina, najčešće kupe svoj knjižicu, svoj indeks i završe inostranstvo. Da se to ne bi dešavalo, molim vas, glasajte za one koji su najbolji đaci i oni koji nisu slučajno dobili na Republici broj 5 i na lokalu broj 10. Živeli do pobede! Dragi moji Šumadinci, pomaže Bog. Vama, Lepeničanima, govori vaš Jaseničanin. I puno mi je srce da sam sa vama ovde. Što se tiče dnevne politike, dugo sam ćutao. I ćutao sam iz svojih sebičnih razloga. Ja nisam član stranke, ali ja sam prijatelj i POKS-a i Novog DSS-a. Nisam političar, ja sam istoričar, kako rekoše, ali takođe kao i Milan Tanović, čekam prinovu i sećam se 96. godine kad me je otac vodio na proteste za oslobađanje naših gradova, govorio je tad uz uzdah, naše vreme je prošlo ili prolazi, borim se za ovog malog ovde. Prošlo je tad 25, 30 godina bezmalo, i ja sam došao do toga da isto tako čekam prinovu i čekam kćerku i govorim, moje vreme prolazi, nadamo se da će biti bolje za nju. To nije normalna situacija. Nije normalno da imamo ljude poput Bakija Anđelkovića, poput Krkobabića, poput čitavih dinastija koje su nastale, koji vladaju 30 i više godina po dve, tri, četiri njihove generacije. Kao istoričar, nedavno čitao sam odabrane govore kralja Petra I. Karađorđevića, našeg, kako smo ga u Šumadi zvali, voljenog Čika Pere, čiju smo nasmejanu sliku ikoničnu držali pored slavske ikone i kog smo čuvali kao najveću vrednost i u vremenu crnog komunizma sklanjali ga na tavan ili u škrinju u podrumu, pa ga potom vadili i celivali poput sveca. I pitao sam se, čitajući njegove govore, kako to da niko od naših današnjih državnika, predsednika, ministara,
citiraju Miloševića, citiraju Broza, citiraju razne strance, pozivaju se na protestantske filozofe, a niko da pomene kralja Petra i da izusti jednu njegovu mudru reč. I znate zašto je to u stvari tako, kad se malo bolje zamislite? Zato što je kralj Petar uvodio zakon o slobodi štampe pre 120 godina, a oni slobodu štampe zabranjuju danas. Zato što je on uvodio prvi liberalni ustav, a oni bi voljeli da ustava nema. Zato što je kralj Petar I. Karađorđević zidao svoje zadužbine, a oni zidaju svoje vile sa bazenima. Zato što je kralj Petar I. oslobodio Kosovo, a oni sa Kosovom trguju. Zato što je kralj Petar, i to zaboravih, govorio francuski jezik kao svoj, a oni ljude koji govore drugi jezik zovu Francuzima pogrdno. I zato što je kralj Petar također prevodio knjige svog vremena, a njima su knjige mrske da ih čitaju. Teške su im i debele. E, upravo zato sam večeras sa vama, sa ljudima kojima znače pojmovi poput obraz i obrazovanje, junaštvo, istorija, identitet, istina, pravda, i kojima ti pojmovi ne blede. I 1903. i 1912. i 1918. i 2023. za nas su i sloboda, i pravda, i obrazovanje jedno isto. Dakle, sve ono što je u korist srpstva i otadžbine naše je, oko toga nema dileme. Mi se radujemo kad ova vlast, i to je taj srednji put koji koalicija NADA zauzima, mi se radujemo, dakle, kad neko od njih gradi prugu, ne napadamo to. Mi se radujemo kad oni otvore Narodni muzej, što žuta vlast nije učinila 15 godina. Mi se radujemo kad Srbija bilo gde napreduje. Ali mi s druge strane znamo, i niko nam nije zamazao oči, draga braćo i sestre, da smo na mesto obnovljenog Narodnog muzeja dobili umesto Akademije nauka farmu i zadrugu i parove. Da smo umesto toga da se čuje glas naših najboljih ljudi, dobili ljude koji kao da su dobili odsustvo za vikend iz ludnice i pojavili se na ružičastoj televiziji kod Jovane Jerević, i oni nas uče. I šta je politika, i šta je istorija, i šta je Izrael, i šta je Rusija, i šta je Srbija. Protiv toga dižemo glas. Zatim, mi znamo, kažem, iako se radujemo za svaki izgrađeni metar i kilometar puta, lokalnog ili autoputa, ali znamo, evo, u mom kraju, u Jasenici, između dva najveća sela urađen je put. Ali pitam ljude, koliko se dece rodilo sad nakon toga što je urađen asfaltni put? Pa nije ni jedno, jer je ambijent loš, jer stvar mora da se menja iz korena, jer sami putevi po sebi ne čine stvar boljom. I dograde puteve s jedne strane, s druge strane su nam uništili prosvetu i obrazovanje, ono što treba da bude temelj svakog društva, budućnosti svakog društva. Znate, mi, niko od nas ovdje okupljenih ne voli OZNU. A ne razumite me pogrešno, 44. je streljala OZNA. A danas je takvo ludilo zavladalo u Srbiji da deca streljaju po školama. E, protiv toga se borimo. Protiv toga to moramo da pobedimo, to mora da nestane. A to može da nestane samo onda kada našim ljudima vratimo dostojanstvo, poverenje u institucije Republike Srbije, kad ne srozavamo parlament, školstvo, pravosuđe, zdravstvo, i kada shvatimo da je to temelj budućeg zdravog društva. I konačno, hoću da kažem da je važno da pored svega toga što treba da se ozdravi, da je neophodno da vratimo nadu u Srbiju. Da vratimo nadu ljudima u bolje sutra, u promene, i da se ovdje nismo okupili iz nekog ličnog interesa i zbog toga da dođe do proste smene i da sjaši Kurta uz jaši Murta, ko što naš narod govori.
nego da moramo da stvaramo čitav zdrav sistem i zdrave institucije. Zato sam ja večeras ovde, jer sam prepoznao u ovim ljudima, mojim prijateljima, da oni nose takvu luču borbe za slobodu. Kod nas u Šumadiji se uvek pitalo iz početka, kad vas čovek sretne i ne poznaje vas, čiji si ti mali? I na osnovu toga čiji si, od kakvog si oca, dede i pradede, mi smo u stvari odmah znali s kim imamo posla, jer naš narod i jeste govorio da ne pada jabuka ispod kruške. I nije slučajno bilo tako. Zato podržavam ove ljude, Vojislava Mihajlovića, unuka generala Mihajlovića, po čijom komandom su se borili naši dedovi, pradedovi. I isto tako Miloša Jovanovića, čoveka koji je porodičan, koji se vratio iz belog sveta sa zapada sa najvećim diplomama i vratio se u svoju zemlju i presadio tu svoje znanje, iako bi mu mnogo lakše bilo da predaje na Sorboni i da živi u Francuskoj i da tamo u jednom drugom sistemu odgaja svoju decu. Ali koji je ovde došao i svoje znanje primenio na Beogradskom univerzitetu i koji se vratio da se bori uprkos tome što ga nazivaju raznim pogrdnim imenima, a on im uzvraća osmehom. I hvala mu na tome. Dakle, da ne bih dalje dužio, možemo mi celo veče da govorimo o ovome, ali za sve okupljene DSS-ovce, stare i nove DSS-ovce, mislim da treba da kažemo, zrelo je. A za našu braću iz pokreta za obnovu Kraljevine Srbije, živeo kralj i s verom u Boga i za kralja i održa. Dame i gospodo, draga braćo i drage sestre, dragi moji sugrađani, pomaže Bog. Bog nam pomogao, dobro nam došli i hvala vam što ste nam došli. Evo nas ispred vas, nas iz koalicije NADA, da vam nešto kažemo, da nas nešto pitate, da mnogo toga razmenimo u ovoj večeri, da probamo da zajednički sagledamo ono i gde smo i gde ćemo, a evo i mene ispred vas kao vašeg, pomalo sada i uličara, jer sam gotovo non stop na ulici, a na ulici sam i zbog kampanja i zbog toga što ne mogu da priđem ni jednom mediju. A ne mogu u Kragujevcu već 10 godina. I naročito mi je drago, a pričat ćemo o raznim stvarima, što ovde vidim ljude iz gradske koalicije, predsednike ili predstavnike stranaka iz naše gradske koalicije. Hvala vam od srca na tome. I mi smo bili u nedelju kod njih i tako treba da bude. I mi smo jedini, čini mi se, u Srbiji poslušali glas naroda iz čitave Srbije i udružili se maksimalno koliko smo mogli, a želili smo još i više. Ovde su i oni levo, kako se kaže, i oni iz centra i mi desno. I mi koji smo za kralja i oni koji za to nisu, ali se slažemo, verujte mi, neverovatno. Ja nisam očekivao iskreno da to bude ovako, ali posle silnih godina u kojima sam bio sa raznim ljudima u raznim koalicijama, nikada nisam imao ovako jedinstvo unutar jedne ovakve, uslovno da kažem, raznorodne, ali ja bih rekao jedinstvene koalicije. Hvala koalicijnim partnerima. A mi koje gledate, mi iz NADE, čini mi se da smo vam sve rekli. Unazad par godina o svim temama, o svim pitanjima, lokalnim, gradskim, svetskim, i sve znate, mislimo nama, ali nije bitno, tu smo da možda i to potvrdimo i da i o tim stvarima malo pričamo. Znate,
o svemu tome, jer sve što smo rekli nikada nije bilo dvosmisleno, uvek je bilo jednostavno, tačno, jasno, glasno, nepromenljivo i to nas čini, čini mi se, drži na ovom nivou u popularnosti i odnosu prema nama, a o tome ću malo kasnije kad se vratim na parlament. I to ste mogli da čujete i da shvatite kao poruke i od naših lidera, i od naših poslanika, i od naših ljudi. I dakle, sve je to bilo jasno, glasno, čisto, nedvosmisleno. Vi odlično znate naš stav i kad je u pitanju francusko-nemački sporazum i kada je u pitanju Kosovo, to je nepromenljivo, nemoguće da se promeni, je tačno, tako će uvek biti, ili neko drugo pitanje političko, recimo pitanje sankcija Rusiji, a isto tako mnogo dobro znate, slušali ste nas bezbroj puta kad govorimo o ekonomiji, politici, na jednoj strani to je stav, ekonomija je nešto drugo, to nije samo stav, to mu dođe i predlog, način kako se rešava problem, po svakom segmentu, privredi, poljoprivredi, kulturi, zdravstvu, kriminalu, korupciji i tako dalje. Postoji mnoge druge teme koje se mogu načeti i večeras i uvek i u državi postoje kao teme i kao problemi, recimo pitanje gde smo mi kao država i to znate od nas, ili pitanje gde smo to mi kao građani u toj državi, šta o nama i kako se prema nama ponaša ova vlast sa nivou republike, dokle će tako da se ponaša i šta je sa ovim našim srljanjem u dužničko ropstvo i šta je i dokle će naš narod da odlazi iz ove zemlje, mladi naročito, a i neki drugi. I pošto smo ovde, ja vas pitam, dragi moji sugrađani, gde smo to kao Šumadija? Jesmo li tamo gde treba da budemo? Budemo, ne, nismo. Daleko smo od tog mesta gde treba da budemo. Gde smo kao grad? Počinjemo da budemo Palanka, to se svi slažete sa mnom. A ja vas pitam, nismo li bili rame uz rame Beogradu? A nismo li pre toga kad smo došli na vlast bili na kraju lestvice u svakom smislu, u ekonomiji, čemu hoćete, pa smo došli u rang Beograda. Ko je to učinio? Učinila je ona vlast koju smo mi predvodili i mi predstavljali. I polako tonemo i polako postajemo Palanka i polako odlaze ljudi iz ovoga našeg grada. Evo ja sam danas sa svojim partnerima razgovarao o tome, 8.000 Kragujevčana ima manje nego prošlog puta. U Šumadiji polako takođe sve manje ljudi ostaje da živi. Gde nam je Fiat, dragi moji Kragujevčani? Ko nam je doveo taj Fiat? Opet ta vlast. Od onda, dakle mi. Zašto Fiat ne radi? Zašto ta fabrika, koja je najbolja Fiatova fabrika u svetu, stoji već par godina? Zašto se ovde ne radi novi model i zašto naši radnici rade, recimo, u Slovačkoj, Poljskoj, gde će, u Turskoj, gde su već? Pa zato što država nema strategiju, a država je trećinski vlasnik Fijata i zato što nam prosipaju priču i laž da je potrebno za neki novi model, elektromodel, par godina, već je prošlo par godina, još par godina, a proći još par godina, to pričaju meni, čija je to struka, a ovde sede i moji prijatelji Janoš i Vučko i neki drugi koji znaju odlično šta ja pričam. Tu se meri priča u mesecima, a ne u godinama. Na jednoj platformi jednog automobila svi svetski proizvođači, pa i Fiat, može da proizvede nekoliko modela, nekoliko meseci treba da se na šasi odrade neke stvari, prostor za baterije, malo veći motor i tako dalje, i priča je završena. Ideja, dragi moji Kragujevčani, namenska. Vidite šta se sada dešava u Namenskoj. Godinama unazad srlja u propast. U kolapsu je Namenska.
Ljudi izlaze da opomenu godinama, samo smo mi opozicioni poslanici bili u Namenskoj kada se pojavio problem. Oni nisu smeli, mislim, na ovoj iz vlasti ni da dođu na priču sa sindikatima. Nisu imeli direktora u jedno vreme, najstarija srpska fabrika. Iz te fabrike najbolje inženjere imamo i dobijamo. Najbolje radnike, ali oni ne rade u kolapsu su, nemaju grejanje, imaju jako, jako male plate. I dakle, gde smo mi kao grad u ovom trenutku i šta se od nas očekuje kao neke koji treba da stvari promene u ovom gradu. Dakle, tu smo gde jesmo, a ja vam garantujem, ja vam tvrdim, dragi moji sugrađani, ukoliko se opredelite za ovu listu, Ujedinjeni protiv nasilja, nada za Kragujevac, ponovo će Kragujevac biti rame uz rame sa Beogradom. I postoje još mnogo tema koje možemo otvoriti pred vas i s vama i pričati o njima i Voja će govoriti posle mene i čućete neke stvari koje vas interesuju i pitaćete nas ako vam to bude važno. Ali ja sam dao sebi zadatak da pomenem jednu stvar koja mi se čini krucijalnom i bitnom i jednom od najvažnijih koje Srbija ima. A to je po meni pitanje razvoja ove zemlje. A pitanje je prosto, ja ga pominjem miga. Kad kažem ja, pokušavam da prosto kažem nada. I shvatite me tako, uvek me shvatajte tako. Dakle, da kažem, da godinama pokušavamo da kažemo da se ova zemlja ne razvija ravnomerno. I da zbog toga imamo velike probleme. I ja vas dakle pitam, pitam vas, pitam građane Srbije, pitam građane Šumadije, moje, naše, da li se ova naša zemlja razvija ravnomerno? Odgovor je sigurno ne. Naša zemlja se ne razvija ravnomerno. Da li se ova zemlja može da razvija ravnomerno? Pa naravno da može da se razvija ravnomerno. Da li je normalno da se ne razvija ravnomerno? Nije normalno da se ne razvija ravnomerno. Da li postoji nacionalni savet za ravnomjerni razvoj države? Ne postoji, a po zakonu mora da postoji. I ja ću vam reći jednu, za večeras, moju poruku, nadinu poruku, kao što rekoh, koja mi se čini najvažnijom s moje strane. Dakle, obratit ću se građanima Šumadije, Kragujevca i Srbije. Dragi građani Kragujevca, Šumadije i Srbije. Ukoliko date priliku koaliciji NADA da vrši vlast u Srbiji, ja vam garantujem da će se Srbija razvijati ravnomerno. Ponoviću namerno. Dragi građani Kragujevca i Srbije, ukoliko date šansu koaliciji NADA da vrši vlast u ovoj zemlji, ova zemlja će se ravnomerno razvijati. To vam garantujem u ime koalicije. Srbija će biti zemlja regiona, dakle zemlja regiona i nijedan zakon neće ući, po znacima navoda, u republički parlament ukoliko ne prođe veće regiona i skupštinu regiona. E tako će se razvijati Srbija ravnomerno. I mogao bih da mnogo toga kažem, a neću da dužim, bitnije da pričamo, ali moram večeras da kažem nešto što mi je na srcu, što mislim da treba da znate i što mislim da ćete, verujući meni, da shvatite šta je to nada, šta je i kakva je slika nade, naše nade, koalicije nade, i probat ću onako najljudskije iz srca da vam kažem šta ja mislim o tome i kako je ja doživljavam. Neki kažu koalicija nada. Ja
to nekako drugačije želim da izgovorim. Po meni je to apsolutno jedinstvo dve stranke. Dakle, usuđujem se da kažem nešto. Ništa sa predsjednicima o tome nisam pričao, ali je to moja impresija. Dakle, to je za mene apsolutno jedinstvo dve stranke. Obrazložit ću. Dakle, iz onoga kako vidim da se ponašaju predsjednici stranaka jedan prema drugome, iz onoga što sam doživio i video kako se ponašaju poslanici u parlamentu jedni prema drugima, kako shvataju probleme u parlamentu, kakvi su u parlamentu, kakva je slika iz parlamenta, koje je vaspitanje, kultura, obrazovanje poslanika rade u parlamentu, koliko nema sujete, surevljivosti, koliko nam je sve isto, sve naše, ponosan na to što sam bio tu poslanik, kažem vam, za mene je to jedinstvo, apsolutno jedinstvo, dve stranke. I dragi moji prijatelji, dragi moji i komšije i sugrađani, nada nije slučajno izabrana za naziv. Nada kao put ka jednom cilju za koji se nadamo da ćemo da ga dostignemo, nada sa ljudima koji imamo, nada u neku budućnost kroz taj cilj koji imamo, nada. Uz to nada nekako mi uvek ide ljubav, a kad govorim ljubav i kažem ljubav, uvek mislim prvo ljubav prema državi, ono jedno jedine koju mi imamo, koju svi volimo, prema ovoj našoj državi. Ljubav prema ljudima, ljudima koji su sa nama, ljudima koji nisu sa nama, svim našim ljudima u našoj zemlji, bez obzira kako su opredeljeni. I naravno, uvek uz to ide vera. Vera pre svega u sebe, u ljude oko nas, ukupno u ljude. I čini mi se da je prikladno da kažem i vera u Boga. Postu smo i na pravi način, mislim da to izgovaram, vera u Boga. Jer kroz tu veru i verujući ljudi i kroz tu veru su drugačiji ljudi. A pomenuo bih nešto što sam i rekao, jednu rečenicu koju sam jednom rekao u parlamentu i mislim i tad da je bilo prikladno, koja govori upravo u smeru ovome o kome pričam, a sve vreme, ja to kažem, pominjem reč, nada. Dakle, najveći veru istoričaru u istoriji, vladar svih vremena, Solomon je starozavetno rekao svom sinu, najveću misao za mene koja je rečena ikada, početak je svih mudrosti strah od Boga. Verujući čovjek koji se boji od Boga, bez obzira na veru, ne govorim o veri, neće da prođe pored siromaha, a da ne proba da ga učini bogatim, da ga nahrani, da ga podigne. Muka komšina će biti njegova muka. Neće se usuditi da bude korumpiran. Neće nikad pokušati da ukrade, da ne pričam dalje. E to je takođe nada. I kroz to i u tome ja vidim ovu našu nadu. Šire gledano, svi valjda jesmo neka naša nada. Ele, mili... Dakle, ako je tako, a ja mislim da jeste tako, hajdemo onda da sa verom koju imamo, verom u sebe, sa ljubavlju koju imamo jedni prema drugima, prema ovoj našoj državi, namerno ponavljam, našoj jedinoj voljenoj državi, i sa ljubavlju i sa verom u snagu, u moć, u ono što možemo da uradimo lično, hajdemo da pobedimo. Hajdemo da na svim nivoima pobedimo i da ovu Srbiju učinimo drugačijom. Učinimo je zemljom u kojoj je lepo živeti. Ovu našu Šumadiju kao region razvijamo ravnomerno sa svim regionima. Da ovu našu zemlju stvorimo kao zemlju u kojoj će se naša deca rađati i ostajati u njoj, a ona što su nam otišla, početi polako da nam se vraćaju.
Možemo mi to, dragi moji sugrađani, možemo ako u to uđemo punim srcem, svom snagom koju imamo. Možemo, siguran sam da možemo i čini mi se da moramo ako hoćemo da živimo kao normalan svet. Zahvaljujem. Kada pomenemo tradiciju i patriotizam, setimo se velikog generala Dragoljuba Draža Mihajlovića. Ima li išta logičnije od toga da pokret obnove Kraljevine Srbije vodi njegov unuk i njegova krv? Neprikosnoveni borac za vrednosti i ideje naših predaka, jedan od lidera koalicije NADA. Dame i gospodo, draga braćo i sestre, pomaže Bog. Evo, moji prethodnici rekoše puno toga, pa razmišljam šta ću ja, ali da se ne ponavljamo puno. Vidite, nadovezat ću se novo Verkovo, pazite, koalicija NADA, zaista je to jedna koalicija dve srodne stranke i zato i nema u tih velikih problema. Programi i načela su nam slična i na sreću našu, eto, članovi pa i lideri nekako se slažu i nisu preterano ambiciozni, da ne kažem bolesno ambiciozni, naprotiv, nama je glavni cilj da dođe do promjena, ali do promjena sistema. Neko reče da ne bude po onom našem, da sjaše Kurta, da uzjaše Murta, jer ako to se desi, mi zaista ništa uradili nismo. Mada neko bi rekao da izvršimo samo personalne promjene, da ne gledamo ova lica ista, pa i to bi bilo osvežavajuće za ovaj narod. Jer ta demagogija koju naš predsjednik države sve vreme iskazuje, ta njegova želja za vlašću, ta neka njegova želja da predstavlja da one državni novci i pare deli šakom i kapom kao da su njegove. I na našu žalost ima sveta, verovatno onog koji je siromaštan, koji je neobavešten, koji je možda manje obrazovan, koji poveruje da on nama nešto čini. Mi razmišljamo da se on zadužio preko 20 milijardi dolara u to vreme njegove vladavine, kad to govorimo od 12. pa do danas, znači nešto više od 10 godina. Pazite, toliko je to novca da mnogi kažu da će to otplaćivati još nerođena deca. Ali hajde da pretpostavimo da nismo mogli mi da se zaštitimo od tog prezaduživanja, jer to nije samo kod nas, to je bilo i u Grčkoj, u Hrvatskoj, i u male zemlje, one ne mogu a da se ne zaduže. Ali onda se postavlja pitanje koliko je od tog novca pokradeno, koliko je od tog novca otišlo u neke privatne džepove i da li je možda moglo da se izgradi više puteva, boljih bolnica, boljih škola, ili možda smo mogli da prosvetu i zdravstvo više ceni. Jer neću ništa novo reći, zaista je to nešto, ona osnova društva. Ako vi nemate dobru prosvetu i ako nemate da ljudi budu stimulisani da školuju taj mladi kadar, ne možete vi očekivati u budućnosti nešto bolje. Zdravstvo takođe. Pa ako nije zdrava nacija, pa ako ne budemo mogli da se lečimo u našoj državi, pa kako ćemo mi biti to skupina ljudi u ovoj zemlji? Ali nažalost, ja mislim da nema gore vlasti nego ove koje od 12. pa do danas. Neko kaže, pa nismo imali takvog izdajnika do sada. Ja volim da podsjetim, evo tu je naš vrli istoričar Nemanja, da je početkom 20. veka bio jedan sličan, zvao se Čedomir Mijatović, i on je bio ministar inostranih poslova
imao je ozbiljnu želju kao mlad da postane i patrijar. Ali neko će se smejati, to je, Boga mi je imao želju, a imao i moć. I taj period je poznat po onom tajnom ugovoru sa Austro-Ugarskom, koji je bio štetan za Srbiju. Da ne dužimo tome. Znate kako mu se zvala stranka? Srpska napredna stranka, gledajte, slučajnosti, pre 100, eto koliko, 20 godina, isto ime, sličan čovek, i nama kao da se vraća. Znate kakav je epilog? On je čak dobio neku grofovsku titulu od Austro-Ugarske za te njegove poslove, a onda to nije smeo da istakne, jer je ubrzo izbio i Prvi svetski rat, pa verovatno bi izgubio glavu. Umro je, bio je prvo u Londonu, pa u Americi, i tamo je i umro. Pazite, ali ovo možda ne bi želeo da se ponovi. Znate kako su završili ti srpske napredne stranke u Srbiji? Jurili su ih po selima i varošicama i motkama su ih jurili. Mnogi su ih glavu izgubili. Pazite kakva slučajnost, kako je to sve slično i kao da nam se istorija ponavlja. Lepo je ovde rečeno, pazite, i kad je u pitanju Kosovo i Metohija, ima ovih mlađani koji ne znaju baš ništa iz istorije, pa hoće da ih ubede kako je tu teritoriju smo mi kao dobili 12. 13. Balkanski rato iz Bugarima, prvo s Turcima pa sa Bugarima, a u stvari ne, mi smo oslobodili, vratili, da, kralj Petar I, on je vratio te teritorije, u stvari oslobodio. To je možda i nauke za ovo danas što nam se dešava. Znači, bilo je razumnih ljudi sve do njegove svetosti, počivše patrijarha Pavla, koji je rekao, treba objaviti da je to okupacija, nismo u snazi, zamrznuti konflikti, znači ostaviti mlađim generacijama kada se situacija u svetu to promeni, odnos snaga, jer kad ne potpišete, kad ne uradite to kao državni organ, vi imate uvek legitimno pravo da to vratite. Međutim, naš vrli predsednik je krenuo da on to prizna. Ja mislim da bi on to i potpisao, nego u preambuli našeg ustava, u stvari, zaista i moj prijatelj i komšija u Belonici, doktor Vojislav Koštunica, je u ustavu predvideo i to da ne može niko, ni predsednik države, ni premijer, ni skupština, niko ne može tu odluku doneti da se Kosovo otuđuje. I pazite, dok ne promenite ustav kao najviši pravni akt, znači nema mrdanje. Ali ovi zapadnjaci su se dosetili, kaže, dobro, vi to ne možete, ali možete sve da uradite faktički, da u stvari to puko priznanje neće puno značiti. I onda su krenuli sa tim francusko-nemačkim sporazumom, pa ne znam da li ste pratili kako mu menjaju ime, pa je to neki evropski sporazum, pa okrinski sporazum, da se ne setimo sadržine, u stvari tamo su sve, znači priznaju se teritorijalna celovitost, priznaje se dokumenti, tablice, diplome, ona da gazi vode, one elektroni, oni vodoj, sve znači si im priznao, a onda kao kod ono u nekoj komediji kad pitaju jesi li uradio, on kaže, naš predsednik, nisam potpisao. Pa kako nisi? Pa kaže, jesam. Pa opet nisam, pa jesam. I niko ni danas ne zna šta je on uradio, ali nije on čovek predsednik kućnog saveta pa da se iznenađuje sa nekim odlukama ili sa briselskim sporazom. Čovjek je predsednik države i on mora da predviđa. Da predviđa šta će biti 2030. 40. Ali kako predsednika imamo, nije slučajno da njegovo okruženje čine upravo ljudi koji su sumnjivog morala, neko je danas spomenuo, iz nekih porodica, da ne verujete kakvi. Ljudi koji nemaju prave diplome, ljudi koji su se školovali kroz rad. Bilo mi je interesantno u biografiji ovog Bratislava Gašića, ovi Kruševljani kažu da je on nekad švercovo kafu.
Međutim, u biografiji kao on je uvozni kafe, on kao neki veliki, veliki poslovni čovek, a on bre švercovo prvo na malo, nam preko granice, pa... Tako da... Da, kad kažete rade drogu, neko kaže sada, znate kakva je razlika između Kolumbije i nas? Kaže, samo što oni, kod njih je isto mafijaška država, ali je, oni imaju kokain, a mi imamo marihuanu, samo se razlikuju u vrsti. A inače, država organizovana, ubi Bože. Međutim, šala na stranu, pazite, oni su... zaista uzurpirali, oteli su nam državu. Pazite, institucije ne rade, sami znati podela vlasti, to je civilizacijska tekovina na izvršnu, sudsku i zakonodavnu. Po prirodi stvari ta zakonodavna bi trebalo da je najvažnija. Ona je spora, 250 poslanika, trebalo bi da budu samostalni da odlučuju o važnim pitanjima. Sve je to zgrabio, 90. smo govorili, da odlučuju iz jedne sobe spavaće, aludirajući na Miloševića i njegovu suprugu, a sada je to iz jedne glave, pa ste još, još gore, ne da se nismo pomerili na bolje, nego to je čovek koji jednostavno odlučuje o najvažnijim strateškim državnim pitanjima, nacionalnim pitanjima, i to čovek onako, što neko kaže, sve se razume, samo još nije carski rez radio, to će isto da proba izgleda. Tako da čovek nije normalan. Meni je čast što je počeo sad u mene da uzima usta, zabrinuo bi se da me pohvalio. Sad sam u njegovim ustima najgori gradonačelnik, prizeman čovek, ne znam šta je sve izgovorio, a ne shvata da je, što bi deca rekla, on je odlepio, ja jesam, ja sam čvrsto nogama na zemlji, znam i šta sam i ko sam. Ako njega to, i baš idemo kolima sada i onda mi govori, tu je odmah nadovezao i Dragana Bjelogrlića i ovu Svetlanu Bojković, da, i pađi, kaže, ajde, šta da mu odgovori, prvo nemo mi gde da mu odgovori. To je čovek koji gleda da svakoga okleveta, da ga uprlja, a onda vi nemate gde da odgovarate. Međutim, ono što je uz nas i to što on nikad ne može da ima i ono gde će on i da izgubi izbore, uz nas je jedna istina, uz nas je jedna zaista iskrena želja da jednom uzmemo stvar u svoje ruke. Suverenitet ima narod i on upravo na ovakvim izborima prenosi taj suverenitet na ljude koji će da ga vode. Znači, nema on ništa i njegova stranka. Mi zaista ovom olovkom možemo da srušimo ovu nakaradnu vlast, možemo već 18. da imamo mnogo bolju situaciju u Srbiji samo kad smaknemo te kriminalce koji su zaista uzurpirali sve segmente društva. Pre neki dan isto bila ona njihova konvencija u Areni. Mi smo išli za Novi Sad. Pazite, tu je bilo stotine i stotine autobusa. Pa zašto voziš te ljude? Pa te ljude, ne može ni da ih osuđujemo. Ljudi idu za neke novce, idu za neki sendvič, idu damo da bi eventualno zaposlili dete u svom mestu. Pazite. Ali taj način, mnogi ne smeju to da izgovore, i to partijsko upošljavanje, te prinude, ucene, to samo liči na fašizam. Samo je u fašističkim zemljama tako bilo, da je mogao onaj kožnu mantilu da bude jači od doktora nauka, da je bio nepismen onaj portir, odjednom se dograbio ogromne vlasti, sve kod nas liči na to. I zato dajte skupimo snage vašim prijateljima, rođacima. Ja sam svestan da je mnogo lakše biti opozicionar u Beogradu nego u manje mesto, ali Kragujevac nije mali. Kragujevac, ja sam odavde i krenuo da se bavim politikom davne 93. Drago mi je što vidim poznata lica, ali ne volim sebe da hvalim, ali zaista mogu se vratim na svako mesto, jer moj stav od onda do danas se nije promenio. Borba za
državu, za srpsku naciju i vi znate da sve te stranke desnog centra, one pre svega zastupaju većinsku naciju, mi našu srpsku naciju. Veru većinske nacije, pravoslavnu veru. Porodica nam je osnovna ćelija društva, da drugi ne shvate pogrešno. Svuda u Evropi i u svetu većinski narod, pored prava, ima i dužnost da organizuje ambijent gde će sve druge nacije i druge konfesije da se osjećaju jednako i da imaju jednaka prava. I to je obaveza većinskog naroda. A to što su nas pogrešno učili da je sramota biti Srbin, da kažeš da ja volim svoju naciju, odmah te proglase za veliko srpskog šovinistu ili već šta, to su one nakaradne priče bile komunista koji su ostavili zaista mnogo toga lošeg. Ali izgleda najloše što su nam ostavili svoje potomke koji danas vladaju. I dajte da smenimo tu nakaradnu vlast, dajte da 17. zaista svi uradimo jedan posao koji nije težak, ali da uspostavimo promenjivost vlasti, jer i to je jedna demokratska institucija, i budemo i to uradili, bit ćemo sigurno bolji i veseliji i nećemo da brinemo za budućnost naše dece. Evo, ja ću pozdraviti vas sa tradicijom, našim pozdravom, s verom u Boga, za kralja i otadžbinu. Živela Srbija!